Zdravo, dobrodošli u novu epizodu vašeg omljenog podcasta. Ja sam Neira. Slađa, my Bosnian home. Slađa je naš prvi gost na podcastu, ako ne računamo Tibora. I u stvari, nas dvije smo htjeli malo da se ispričamo, da to snimimo, pa da vidite šta to Slađa još ima da kaže. Osim onoga što ste čuli do sada, o čemu nećemo pričati, kao što je otkud ti u Sarajevu, kako je završila u Sarajevu, kako si upoznala muža, zašto ti djeca ne gledaju TV i tako dalje. Odnosno nisu gledali TV i da. Tako dalje. To sve imate kod mene na profilu. Tako je. Hoćeš li nam se ti predstaviti? Pa evo, moje ime je Slađana Ikić, trenutno živim u Sarajevu, inače sam iz Novog Sada. I ja mislim da je ovo peta ili šesta godina, nisam sigurna, peta, kako vodim svoj Instagram profil My Bosnian Home, tako da pretpostavljam da većina vas me zna po tom imenu, zapravo mnogi nekad ne znaju kako se zovem. Ja sam tražila i neka pitanja na Instagramu, međutim, mi smo više voljeli da popričamo sa vama i da prođemo kroz neke goruće teme, da kažem. Neko nas je pitao kako smo se upoznali. Ja sam skontala, ja uopšte ne znam kako smo se mi upoznali. Da li u stvari, kada znaš nekoga preko Instagrama toliko dugo, da li se uopće upoznaješ imaš tom osjećaj osobom? Da ga znaš, da, i onda se slučajno negdje sretneš i odmah kreneš u neku priču, jer jednostavno... Da li je to čudno što danas... Evo ja sad vraćam film. Mislim da je bilo kad smo išli na Bjelošnicu jednom. Da. Ali bukvalno smo se našli kao idemo zajedno. ali nismo nikad došli i ja sam Neira, Slađa. Da, upravo si. Tada smo se prvi put vidjela uživo. Ali da li, meni je baš zanimljivo to kako imaš osjećaj da znaš nekoga sa Instagrama. I onda to može imati svoje pozitivne i negativne strane. Tek onda shvatiš kako se zapravo ljudi koji nas prate osjećaju. Upravo. I da li te to plaši? Pa što mene nekada plaši? Pa bude mi onako čudno, ne znam, kad se negde pojim pa mi neko pita sve o deci, sve o mužu, sve, a ja sam kao izvinite, ko ste vi? I onda shvatim da je to neka osoba koja me prati duže vreme i upoznata je sa mnogim stvarima. Tako da bude momenata kad mi to bude malo čudno. U stvari, da li si ti svjesna upravo zbog toga posljedica što stavljaš na internet, jer meni se često desi da nešto upoznam tek osobu ili na poslu hoću da ispričam nešto što se meni desilo, svi kažu znam. Da. Ili dođu mi ljudi u kuću, kažu ja kao da sam već bio ovdje. I onda koliko god je to i pozitivno, toliko mene i svaki put kada mi tako neko kaže, mene prepadne. I onda zamislim kako, šta ja to sve stavljam na internet. To je meni bilo smiješno jer ja svojim prijateljicama kažem što mi ne pošaljete poruku, šta vam je, što se ne vidite. Kažem pa mi sve znamo, sve smo vidjeli, bilo si tu, to ste jeli, to ste radili. I onda ja njima kažem pa dobro, to je samo mali deo, nije. I onda ja namjerno kažem nešto strašno što nisam objavila na Instagramu. Neko, evo vidite, ovo niste znali, da ste me zvali, znali bi. Uglavnom nije sve na Instagramu. Ljudi imaju utisak da nas znaju, ali evo, ona čuvena, to je samo 15 sekundi, ta jedan story, neka je u danu 10 storija, to je 150 sekundi mog dana, što definitivno nije ceo moj dan, ali razumijem zašto se stiče utisak da nas svi poznaju i to je nekako deo ovog posla i svesna sam toga, rekla bih, sve više i više i sve više i više dobro obraćam pažnju. Šta se postavlja na Instagram, kad, kako, na koji način. Nekad na početku je to možda bilo sve u real time-u, sve onako bez nekog puno razmišljanja. Evo me ovdje, evo me tamo. Onda sam imala, pa mogu reći, nekoliko i neprijatnih i neugodnih situacija i nekoliko lepih situacija da me neko sačeka, ako želi da me upozna, zna gde sam. tad mi se negde osvestilo da možda treba malo ipak negde povući neku granicu. Tako da većina moja istorija danas nisu u real time-u. Opet nekako se trudimo svi mi neku tu autentičnost i preneti taj neki stvarni život. Ali opet svi mi ipak želimo da sačuvamo neki deo naše privatnosti jer mislim da smo sve više svi svesni koliko je to malo uzelo maha. Tako da pa rekla bih da 50% storija u mojih nisu u real time-u, pogotovo ako negde putujemo, znači ja ako stavim, ne znam, story da putujemo, to vratno znači da smo već stigli. Tako da te neke stvari ja to malo više obraćam pažnju. Da, baš sam se pronašla u toj situaciji kada se vratiš od na kliniku, te ništa ne pitaju, onda ja kad krenem prepričati, svi kažu znamo, vidjeli smo, to nije sve, mogu vam ja ispričati još nešto, ali onda se nekad i zatekrenim i shvatim da možda jeste sve, da stvarno prepričavam nešto što sam već napisala. Da. Tako da ja sam u stvari, to je bio jedan veliki razlog zašto sam i odlučila da odem sa YouTube-a.
ali vratit ćemo se na te teme privatnosti i sigurnosti. Malo lakše teme za početak. Može. Sad se vratila iz Amerike. Mm-hmm. Zanima me kako je prošlo putovanje sa dvoje male djece. Koliko tvoje sinovi sada imaju? Stariji Lazar, on ima 3,5 godine, a mlađi Andrej godinu i pol, znači 2 godine je razlika. Mi smo se usudili da odemo na drugi kraj svijeta sa njih dvojicom. Mislim, moje glavi to nije bilo ništa strašno, ali onako kako vas ljudi krenu pitati jeste normalni, onda shvatite kao da to možda jeste big deal. Ali šta znam, nekako, meni nije bila opcija da idemo bez njih, a ukazala se jednostavno poslovna prilika kod supruga da idemo i nije mi bila opcija ni da ne idemo. Tako da neko jedino logično je bilo da idemo svi zajedno i mislim da nije moglo bolje ispasti. Naravno, to bi znači. Definitivno. Mislim, putovanje sa decom nosi svoje, da kažem, mane i prednosti, neka odricanja, ali šta znam, ja kažem, i kod kuće sam sa njima, tako da okej mi je, mogu i u Americi budem sa njima. Da, meni je to zanimljivo stvar kako često čujemo to kako život prestane. Kad imaš djete, se bar pauzira dok djeca ne porastu. I onda mi je baš bilo zanimljivo kad sam vidjela da ideš sa dvoje male djece na Havaje i pratim mnogo drugih youtubera, travel youtubera koji naravno došao mi taj period u životu da imaju djecu i nisu pauzirali sa putovanjima, samo su nastavili. Tako da mislim da je to zaista mnogima ohrabrujuće i da su to te pozitivne strane društvenih mreža koje ljudi neće se sjetiti da istaknu, nego naravno uvijek se gledaju neke negativne. Ali ja sam htjela da pohvalim kao neko ko je gledao sa strane da zaista vjerujem da će mnogi ohrabriti, da će mnogi otići negdje, jer često čujem to, ono, ja imam malo dijete, idem u Tursku 7 dana da ležim i to je to, ili u Hrvatsku i ne želim nigdje drugo. Što se tiče toga da se život stavlja na pauzu, ja ne bih rekla da se stavlja na pauzu, nego se prosto neko prioriteti malo promene i postoje neki segmenti života koji ćemo naravno da prilagodimo deci. Naprimjer, ja na letovanju neću ostati do 11 uveče i neću šetati sa detetom do 11 uveče, u 7 uveče ću biti u sobi. I meni je to sasvim okej, ovo je period mog života kad je meni to okej. Imala sam period svog života kad sam ostala do 3 ujutru i to mi je tad bilo okej. Sad mi je sasvim okej da ovih prvih par godina dok su oni mali, u 7 uveče idem u sobu, kasnije možda ako budu stariji, ako budemo zajedno mogli da ostanemo duže. Nekako mislim da sve u životu ima neko svoje vrijeme i da ljudi možda nekako možda nespremno uđu u tu ulogu i očekuju da će na letovanju i dalje da leže i da se sunčaju. I onda kad ih dete 5 puta zove mama, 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 onda mama bude nervozna. Ali zapravo mislim da nekako trebamo se pripremiti. Mislim, koliko god sad to smiješno zvučalo, ali neke stvari će se promijeniti i mislim da je nekako suština toga da shvatimo da je sasvim okej da se promijene i jednostavno da im se prilagodimo i izvučemo maksimum iz njih. Misliš stvar da je problem u pogrešnim očekivanjima? Pa da, negde rekla bih da možemo to tako definisati, jednostavno letovanje sa decom, put bilo koji sa decom nije isti kao put ranije, neke stvari se moraju prilagoditi njima i šta znam, nekako mislim da to nije ništa, ne vidim to kao ništa strašno, jednostavno bar meni, naravno bio je naporan je put od 15-16 sati svima i odraslima. Ja sam se slomila bez djece. A ja mislim da njima bilo bolje nego nama. Mislim, ja se šalim, oni kao da su biznis klasom putovali jer su oni imali, ne znam, oni nastavak za noge, oni su ležali. Mislim, nas dvoje smo se slomili, ali oni su prespavali većinu puta. Dobro, bilo je periodi kad su bili budni i kad su plakali. Mislim, naravno da ta ideja možda nije prikazana na Instagramu jer stvarno nemam snage da u tom momentu vadim telefon. I onda ljudi nekad misle kao, ja pa ti prikazuješ sve savršeno, kod tebe je sve savršeno. Ja se nekako trudim da kroz priču i kroz razgovore spomenem i te situacije, a valjda ljudima je teško da to shvate dok ne vide. Sad jedino da ja uzmem da snimam svoje dete dok ima tantrum, dok plače po avionu, pa da bude kao, a okej, kao i njoj se to dešava, ali verujte mi, dešava se. Samo jednostavno, ne znam, ja sam nekako to prihvatila kao deo roditeljstva i ne mislim da je nijedno dete bezobrazno, naravno, ima raznih situacija, ali generalno, deca plaču, deca su glasna, to je život sa decom. A što je tebi pomoglo da svoja očekivanja prilagodiš? I da li smatraš da si prilagodila na početku, ili je to došlo vremenom, da li si ušla spremna, da kažem, u to? Jer mislim, ti si poprilično mlada postala, mama nisi sada, mislim, da, premlada, ne znam koliko 27. Si imala. Ne bi sad rekla ni da je premlada, ali realno ja već imam skoro 30, onaj, tako da mi je sad već ono, znaš, da se vratim, 27, da. Da li si ušla u to spremna ili pa nekako, te iskustvo naučila? Ja sam
dosta rano, negdje sa 18 godina se već dosta osamostalila, samostalno putovala, radila, zarađivala. Otišla sam u Ameriku gdje sam i upoznala supruga. Rekli smo da nićemo, ali evo, nametnula se. Mislim tako da tu sam... priču možete izgooglati i naći kod Slađe na Instagramu. Dosta sam nekako bila samostalna dosta rano i nekako i proputovala sam i sama i sa mužem. Bili smo i 4 godine u vezi pre dece i živjeli smo zajedno i nekako ispucali smo sve što smo želeli, baš smo ono bili spremni da nam se život promijeni, bukvalno. Eto, ne znam kako bi to drugačije opisala. Jednostavno smo nekako bili okej s tim da se sada neke stvari će se promijeniti, da želimo decu. Dosta, ja volim da se edukujem i da čitam o tim stvarima. Jednostavno mislim da je to u 21. vijeku jako važno i po meni je pomalo naivno i pa glupo misliti da će roditeljstvo teći tako samo, da smo mi svi rođeni za to, da je to tako lako. Možda je nekad bilo, danas sa svim ovim što nas okružuje, mislim da je roditeljstvo jedan jako izazovan posao, ako ćemo ga tako nazvati. Ali, svakako, posao 24 sata. Da. bez slobodnog dana. Ali definitivno mislim da je edukacija važna i da me to negde... usmerilo. E sad, naravno, kada dođe jedno je čitati knjigu, a drugo je u praksi to sve videti, tako da kako su deca rasla kada je došlo drugo dete, sve se to neko posloži, ne znam, klikne. A da li su te pomogle društvene mreže gledanja drugih mama u tim situacijama, jer ti dijeliš, jeli, dio mm-hmm. svog života, dijeliš i mnogo korisnih nekih stručnih savjeta koje si pročitala negdje, jeli, mm-hmm. ili čula od nekog koje u stvari bavi time kao profesijom. Da li tebi pored tih stručnih izvora pomogle i društvene mreže i da li smatraš da i ti tako nekome pomažeš? Mm-hmm. Pa, apsolutno. Meni je drago što je dosta stručnjaka, logopeda, psihologa, defektologa, što su se odlučili na to da se malo predstave u tom, na Instagramu, na YouTubeu, TikToku, nebitno. Ali mislim da se dosta može naučiti od njih i ja sam imala tu sreću da sam radila nekih dosta live-ova sa psiholozima, sa logopedima. Jako sam puno ja učila tu iz tih live-ova od njih i mislim da stvarno društvene mreže, ako ih pametno koristimo, itekako mogu da nam služe. Mislim, vi možete da gledate live sa psihologom na tom Instagramu, možete da gledate live sa, ne znam, zvezdama Granda ili šta već. Znači, na vama je kako konzumirate taj sadržaj, tako da definitivno može da se nauči svašta, može da bude korisno. Drago mi je što ti stručnjaci to dosta onako laički jednostavno objašnjavaju na dobrim primjerima i meni je uvijek drago da nekako podelim sa svojim pratiteljkama, mislim da su mi većina žene pratitelji, tako da govorim uvijek u ženskom rodu, ali volim da podelim te profile sa njima i mislim da im budu korisni i generalno ja uvijek volim da se ogradim, da kažem da ja nisam ni psiholog ni neki stručnjak, ja sam mama i ono što ja delim je moje iskustvo. Apsolutno ne mora biti ispravno i apsolutno ne mora biti ispravno za svakoga. Ja uvijek kažem da nekako sve te stvari vezano za decu, svako treba svoj porodici da prilagodi, znači nekome odgovara da spava sa bebom, nekome odgovara da ne spava, šta god za vas funkcioniše, to radite. Naravno, postoje neke stvari koje su jednostavno crno-bele, ali većina njih nije. Tako da, dosta je veliki pritisak na roditeljima. Generalno, ja bih voljela da se roditelji mogu malo više opustiti. Mislim da bi onda svima bilo dosta lakše. Malo, kao da smo negdje usput zaborili da uživamo u tom roditeljstvu. A jesi ti opuštena kao roditelj? Nisam. Pošto, mislim, ono što sebe ljudi često predstavljaju na društvenim mrežama kao babarogu, koja svoju djecu, ono, vojnički idu na spavanje, ne gledaju TV, ne jedu slatko. I ja razumijem s jedne strane zašto neko ko možda se nije edukovao o tome bi to rekao. Ja niti imam djecu, niti sam blizu toga da imam djecu, ali ono što možda ne znate o meni, da sam veliki, jako me interesuje psihologija, odgoj i to je svima uvijek bilo smiješno, ali ja već, znači, zadnjih, ne znam koliko imamo društvene mreže, kada je krenuo baby boom na društvenim mrežama prije 5-6 godina, uvijek mi je bilo veoma zanimljivo i odgojne metode i psihologija i kako u stvari to utječe na nas kao odrasle. Znači, počela sam da prepoznajem neke paterne dešavanja, ponašanja kod ljudi koje vidim da su prouzrokovane
možda nečim što se, o čem se sada priča. I sada nama je to možda čudno zamisliti da neko ko je sada beba od godinu i pol će biti sutra odrasla osoba naših godina. I veoma često viđam i ljude naših godina kojima su roditelji nešto govorili i sada oni na određeni način se ponašaju. Mm-hmm. Naravno, to što kažeš nije crno-bijelo, svakom je različito. Naravno, dosta se poteže kod nas taj termin generacijska trauma, šta smo sve proživjeli. I onda mi je zanimljivo kako je dobiješ to jedno dijete, dvoje, troje. I uvijek mi je bilo zanimljivo kako ljudima to nije zanimljivo, kada je meni zanimljivo koja imam nula djece, koja to mogu, te odgojne metode mogu na psima i mužu da primjenim ni na čemu drugom. Da, upravo te društvene mreže možda da nisu postojale, ja ne bih znala da postoje ni dječji, mislim, ne bih razmišljala ni o dječjim psiholozima, ni odgoju djeci, ni da li se treba gledati TV do druge godine, ni da li se treba jesti slatko, ali, na primjer, krenula sam od svojih prehrambenih navika. Naravno, naši roditelji su radili najbolje što su znali. Mislim, ja sam rođena usred rata u Sarajevu, stvarno, moja mama, ja uvijek kažem da je sada ima malu djecu, bi bila kao i ti majka, vjerovatno, ona je imala i knjige, ja sjećam ti debelih knjiga, moje dijete i slično, i sve je pratila što je mogla, ali naravno kada nije imala resurse, ni internet, ni hranu odgovarajuću, naravno da nije mogla da mi usadi te navike kako bih ja možda voljela da su usađene. Ali onda sam ja sada sebi sama odlučila, sam postala svjesna toga, da mijenjam te neke navike. Onda mi je zanimljivo kako od rođenja možeš to djetetu da uradiš, a još mi je zanimljivije kada ja Tiboru ispričam neke te stvari, njemu to sve common sense. Ja sam njemu jednom čak ispričala i možeš misliti kako slađu sad razlače po internetu, jer djetetu nije dalo slatko do druge godine. I on je rekao, ali zar to nije common sense? Kaže, zašto bi ko davao djetetu? Rekao, otkud tebi to? Majke, kaže, pa zašto bi ko dao djetetu monte do druge godine? Ili kaže, zašto bi gledao TV? Ok, gledala sam i ja TV, možda nisam do druge godine, jer nismo imali TV vjerojatno do moje druge godine ili struju. Dobro, ali TV pre 30 godina i TV sad je. Upravo. Ono što kažete, bar meni je zabojala glava, onda me je zanimljivo kako se i on zainteresovao za tu dječju psihologiju kroz taj razgovor i kako i on prepoznaje sada te neke paterne. Pa zapravo jeste common sense, ja se zaista slažem, jer jednostavno meni je iskreno van svake pameti detetu koje nije istražilo sve ukuse, dijete koje ne zna samostalno da se hrani, dijete koje nije steklo neki odnos sa hranom, zašto mu dati monte za doručak? Ja volim monte inače. Ali meni je neko drago što uz te zdrave neke navike smo se i suprug i ja počeli menjati i uvoditi zdrave navike. I meni je zanimljivo sada, evo, suprug recimo od maja ne jede nikako šećer, deca isto rijetko, tači Andrej ne jede nikako, Laki ponekad. Ja isto ne jedem sad šećer, tako da kažemo, mi smo kuća bez šećera. Sad koliko god to zvučalo, ne znam, vojnički, nije to uvijek tako, mislim. Mi smo jednostavno kuća koje se ne kupuju te stvari, ne postoji fioka sa slatkišima, ne postoji nagrada u vidu hrane, ne želim da stvarno tu neku emocionalnu vezanost za hranu, pogotovo za slatkiše. Zaista smatram da to nije dobro i da time ništa dobro neću uraditi. Ja razumem roditelji da jednostavno nekad nemaju snage, nemaju volje, nisu dovoljno edukovani. 1001 je razlog, apsolutno ne zalazim u to, ali je meni nekako van svake pameti nekoga ko je odlučio to da radi negativno prozivati, jer jednostavno zaista mislim da su tu stvari crno-bele. Jednostavno možemo se svi složiti da taj šećer nije zdrav. Ok, ješće ga nekad kasnije, ali hajde da to dete prvo uvede sve namirnice, hajde da nauči samostalno da jede, hajde da bez problema ruča večera, ima obroke, jede bez ekrana, hajde da ustalimo te neke navike, pa ok, može kasnije da ide na rođendan, da jede. Mene svi zamišljaju, ja mislim da trčim za svojim detetom na rođendan i da motima mafin, što apsolutno nije tako. Do druge godine nismo nešto nišli na rođendane, na slavlja. On prosto nije znao kako izgleda čokolada. Mislim, on kad je vidio u supermarketu, njemu isto da li to prašak ili čokolada, dete nije jelo. Znao je šta su hurme, znao je šta je voće, to je znao tražiti. Ali jednostavno stvari koje ne zna, dete nije tražili. Svi mi pitaju, pa kako kad ti traži? Pa ne traži. I to ljudima kako? Nije mi ali jasno. Ali kako dijete do druge godine uopće? Mislim, ja sad nemam puno dodira sa djecom do dvije godine. Dijete do dvije godine, ako mu kaže da je ovo plavo, on će naučiti da je to plavo i to je to. Mislim, to je ta moć koju vi kao roditelji imate, koju ljudi često zaboravljaju. Ogromna moć i ogromna odgovornost. Jer jednostavno,
to što uradite u prvih 5, 6, 10, nebitno, godina stvarno ostavlja ogroman trag na to dijete u svakom pogledu. I meni je to nekad, ja to toliko vidim da mi je to nekad zastrašujuće i zato se stalno trudim da balansiram između toga svega što pročitam i znam i toga šta mogu i šta radim, jer nekad je teško uraditi nešto što znate da je pogrešno i znate kolika je to odgovornost. Naravno, neće niko od nas sad napraviti neku ogromnu traumu u svom detetu ako nekad nešto uradi, ali ja nekako mislim da svi trebamo težiti tome da budemo bolji i prema sebi i sutra prema svojoj deci. Tako da taj čuveni šećer i ekrani su, ja mislim, onako jedna dosta aktuelna tema uvek. Meni je fascinantno da je to aktuelno i dalje. Ja neko uvijek mislim da je tu već sve ispričano, da tu nema šta. Imam osjećaj da su tebi ljudi, da tvoj identitet sada povezuju sa ekranima i šećerom. Da, jedna mama mi je, izvini, jedna mama me je baš pitala sad kad smo imali let taj od 15-16 sati i stari sin je ono gledao, ima je onaj tablet i on je dok je bio budan nešto gledao i ja sam to nešto snimila i ona kao aha, vidiš da gleda. Mislim, naravno da gleda, ja nikad nisam rekla da posle druge, da on nikad neće gledati crtanje, da on nikad neće pojesti tortu. Meni je žao što ljudi to shvate kao krajnost, što ne vide da jednostavno to je sve neki proces. Nisam ja za drugi njegov rođen rekla, sad ćeš da jedeš šećer, sad ćeš da gledaš crtane. Evo ti Milka, velika. Jednostavno to je krenulo postepeno, samo sam od tad postala da kažem ono, ok sa tim da nekad nešto uzme. Ranije mu jednostavno nisam to davala i to uopšte nije bilo toliko teško. Znači, ljudi misle da je to nešto preteško, da je to nešto, to je zapravo vrlo, vrlo jednostavno. Dete ima svoje užine koje voli, koje mu ponese tako idete u park i to je to. Vrlo jednostavno. A da li smatraš da na društvenim mrežama smo izgubili pravo da mijenjamo mišljenje? Jer ti si nekako u jednom trenutku rekla moje dijete ne gleda TV. Mm-hmm. Ja se sad ne sjećam, naravno, da li si ti rekla neće, nisi sigurno rekla neće nikada, ali su ljudi shvatili da tvoj djete neće nikada jer si rekla da trenutno ne gleda. I sve da se ti predomisla i dala djetetu jedan dan sa 7 mjeseci, nisi mogla više da izdržiš, dala smo TV, ljudi se znači kao, aha. I meni se znalo 10 ako 1000 puta da nešto kažem i mi kao ljudi normalno da mijenjamo mišljenje. Jel? Isto kao što se mnogim i javnim ličnostima zamjeraju stvari koje su rečene prije 30 godina. Mislim, to očigledno nije posljedica društvenih mreža, jer to je posljedica ljudske prirode. Da. Ali da li smatraš da smo nekako izgubili pravo da promijenimo mišljenje? Jeste, apsolutno. Ima nekad osjećaj da se samo čeka greška neka, da se samo čeka, aha, to, ja ne mogu da verujem da se to sve zapamti, kad je ko šta rekao. Zato jednostavno ta neka javna reč zaista ima veliku težinu. Ja mislim da jesmo negdje izgubili pravo da promijenimo mišljenje, što je meni bez veze, jer mislim da svi treba da promijenimo mišljenja s vremena na vrijeme. Jednostavno, Slađana sada i Slađana prije 5 godina nije ista osoba. Drago mi da nije ista osoba, malo bi bilo tužno da jeste. Tako da mislim da je to zapravo nekako jedino fair i pošteno da kažemo, e ljudi, ja sam mislila da je ovo dobro, sad ipak mislim da nije. Šta vi mislite? Nekako, ne znam, ja bih voljela da se Instagram i sve to shvati onako kao samo kao neka opcija, u smislu, evo, ovako ja odgajam dijete, ovo ja radim, pa ti sad iz toga uzmi 2%, neko će uzeti 5%, 5% uzmi iz neke knjige, 5% uradi sam, nekako napravi onako kako tebi odgovara. Niko ovdje nikome ne piše o inbox, moraš to da radiš, moraš da kupiš ovo. Meni je to isto, i kad govorimo o nekim proizvodima, ne znam, kad kažu, oni influenceri samo izvlače pare. Niko od nas, ja mislim, nikome nije poslao inbox, moraš ovaj šampon da kupiš. Znači, ovo je neki moj javni prostor, ja tu prezentujem stvari koje ja volim, koristim, želim da vam predstavim. Sad, da li ćete ga vi kupiti? Nećete. Da li ćete prevrnuti očima? Ja to niti znam, niti je, da kažem, poenta da znam. Zapravo, ja mislim da iz toga treba izvući nešto korisno. Ja, recimo, ako vidim kod nekog, kod tebe, pasta maker, ja mogu da kažem, a, ovo želim, pa da onda istražim, da kažem, a, ipak neću ovaj što ona ima, ja ću kupim drugi. Ja mislim da je drugi bolji, ali si mi opet ti dala neku ideju, ti si napravila recenziju, štitala si mi neko vrijeme. Nekako mislim da se stvarno može izvući toliko toga pozitivnog, a ljudi opet svaki dan biraju da izvuku negativno, što mi je stvarno ono
tužno. Meni je zanimljivo jer ja sam prva veliki konzument društvenih mreža, uvijek sam bila i uvijek ću vjerovatno i da budem. Čak sam sad i najmanje nego ono ikada u životu jer nemam vremena toliko. I baš na moj podcast Stvari koje više ne kupujem je bio komentar kako sad ja pričam o stvari koje ne kupujem, a toliko sam ljudima govorila da kupuju. Mm-hmm. Da ja razmišljam, jesam li ja ikada ikom je rekla kupi ovo? Nisam. Rekla sam ovo je dobro. I onda razmišljam kada ja kupujem stvari. Ja neću jedat kod tebe jednu stvar i reći odoh ja sad ovo kupiti. Ok, ako je to komad odjeće koju ja vidim na te, vidim odmah kako izgleda, pa odoh ga kupiti. Ali proizvodu koji treba uložiti novac, koji je malo skuplji, nešto od tehnike, jel, ja ću pogledati 20 recenzija. Mi kada smo gledali, kada smo auto kupovali, ja sam pregledala toliko sve recenzije na YouTube-u da sam pregledala sve i na engleskom, i na francuskom, i na talijanskom, i na španskom. Znači ja ne razumijem što ljudi pričaju, ja gledam te recenzije. Zato što smatram da ja trebam donesem informisanu odluku i mogu se samo zahvaliti nekome što je snimio tu recenziju. Bila ona plaćena, neplaćena, vi kada pogledate više recenzija možete da donesete neki zaključak. Na kraju krajeva ja sam se uvijek trudila da je nekako činjenično stanje iznesem u recenzijama. Znači ne meni se sviđa, meni se ne sviđa, nego ovo je dobro zbog toga i toga, nije zbog toga i toga, pa vi sada donesete svoju odluku. Tako je. Ja sam bila naivna da mislim da ljudi svi tako koriste društvene mreže. Mi uvijek polazimo svi od sebe, što je vrlo često pogrešno. Ali mi je zanimljivo, jel, dobro, mislim, neću uopće da pričam o tom nekom hejtu, mislim da generalno ljudskoj prirodi da more nešto da hejtaju, sada neko tebe voli, neko te ne voli, neko mene voli, neko me ne voli, svejedno, ali mislim da je činjenica da zaista je velika odgovornost sve što se postavlja i da li te to ograničilo, pošto mene jeste u kreiranju sadržaja, ta neka odgovornost. Jeste, nema šta, definitivno. Odgovornost i ja često kažem da bih nekad voljela da sam uđem i objavljujem svoje i izađem, jer nekako imam osjećaj da i na mene utiče, da nekako je došlo do toga da sad pogledaš ko je šta stavio, pa vagaš, trebam li, ne trebam, kako će to sad na nekoga uticati. A neko u kreiranju tog sadržaja volim da se vodim i dalje koliko je to moguće nekom svojom intuicijom. Mislim da sam s godinama sve više i više svesna težine te neke javno izgovorene reči, jer moja publika su mame, a mame često znaju biti jako osjetljiva grupa. Deca su jako osjetljiva tema. Ja sam toliko naivno nekako ušla u to, misleći da je ovo moj prostor gdje ću ja da podelim svoje iskustvo, svoje neka saznanja, gdje sam naišla na dosta osuda, što meni ono u jednom momentu nije bilo jasno, kao što me sad napadate, samo nemojte raditi tako, jer opet polaziš od sebe, ja pratim gomilu nekih i stranih i domaćih influencerki, koje daju deci šećer, ljudi misle da ja ne mogu da se družim s takvim osobama, što je apsolutno netačno. Ja ih pratim, volim njihov, ja mogu nekoga, meni može najbolji prijatelj da bude osoba koja daje detetu šećer, meni to uopšte nije nikakva karakterna osobina. Kako misliš, ne dijeliš ljude po tome? I zato je meni bilo čudno, zašto sad jedno mene ljudi tako nekako doživljavaju kao neku babarogu, kao... I onda negdje shvatiš da nije do tebe i da se fokusiraš na onu drugu grupu, a to je grupa ljudi koja je to značajno, to je grupa mama koja je, ne znam, slika mog haosa u dnevnoj sobi taj dan olakšala, jer ona gleda svoj haos i misli da nikom drugom nije haos. Ja često volim tako nešto da postavim, ali ja na takvu jednu sliku znam dobiti poruku: sram te bilo, kako ti je sve zapušteno, bolje sredi tu kuću nego što si otišla na nokte. A znam dobiti 100 poruka: hvala ti što si ovo okačila, i meni je haos u kući, ja sam mislila da je samo meni, svima je drugima savršeno, svi snimaju sve savršeno. I onda jednostavno shvatiš da nije do tebe, da radiš onako kako misliš da je ispravno i da treba. Ja se trudim da svaki dan na mom Instagramu bude nešto korisno za nekoga. Nekome će možda biti glupo, nekome suvišno, ali sigurno nekome korisno. A da li si se ikada pokajala za nešto što si objavila? Ja sam, 100 puta. Dobro, nije baš 100 puta. Mogu možda izbrojati na prste, ali jesam, pokajala sam se nekoliko puta. Niko ostane na tome. Mislim, iskreno, što dalje, ja se za sve više stvari kajem. I to ne mislim na neke stvari koje sam rekla, tipa mojih stavova, nego...
na privatnost koju sam podijelila. Isto, identično. Ti opet, hajde, bar mužu si zadržala neku privatnost, onaj, ali ja često razmislim o tome koliko sam podijelila, u stvari mužu i poroci, da kažem, a ja sam podijelila bukvalno svaku osobu koju sam imala u životu i onda često razmislim da 30.000 ljudi zna kako izgleda stan moje mame, kako izgleda moja baka, kako, čime se moj muž bavi i gdje radi. I mislim da zaista naivno smo krenuli u to, jer je bilo je drugo vrijeme, tada se sve dijelilo. Ja često kažem da sam dobila dijete prije 5 godina, znači prvo ne do Bog da sam dobila dijete prije 5 godina, što se tiče društvenih mreža, jer tada nije postojala ta svjesnost o pokazivanju djece na društvenim mrežama. Ja sam gledala milion youtubera koji su snimali svoju trudnoću, prvi mjesec, drugi mjesec, treći mjesec, dijete se rodi prvi, drugi, treći, vlog sa poroda, znači sve moguće faze djetetovog života, dijete na tuti, dijete bez tute i tako dalje. I mislim, ti si odlučila davno još da ne pokazuješ lica svoje djece. Odakle je došla ta odluka? Pa ja sam zapravo, kad se Laki rodio, nekako ponestujete neke lepe emocije. Želiš da podeliš neku svoju sreću, radost, to svoje dijete sa svojim pratiocima. Evo ga, moj sin. Svi mi roditelji imamo tu neku potrebu, ne znam, da vidi ga kako je sladak. Nekad budemo naporni. Ali najljepše dijete. Svakom je njegovo najljepše. I nekako i prosto iz te neke radosti i želje da to podeliš sa drugima, sam ja objavila nekoliko slika svog deteta kada se tek rodio. Mislim da sam negdje oko njegovog 4. mjeseca prestala totalno da objavljujem slike na kojima se vidi lice, a Andreja nikada nisam objavila. Tu negdje oko Lakijevog 4., 5. mjeseca se ta neka odluka u meni, da kažem, prelomila. I do tada, otkako se on rodio, je to meni negdje stajalo u mozgu, ali kažem, ponesete ta neka sreća, neka emocija. I ljudi su pisali da ga vidimo, da ga vidimo. Nisam ga ja stavljala prvi 10 dana i onda sam objavila i tad kad sam objavila nije mi neki osjećaj dao mira. Bilo mi je to onako, ne znam, kao da sam sad dala neki deo sebe koji je bio samo moj do tog momenta, a tako značajan deo sebe. I onda sam negde, bilo je tu sad nekih raznih situacija, ali sam shvatila da ne želim da sutra moj dete ode u park sa bakom i da svi znaju ko je on. Mislim, to sad zvuči malo kao svi znaju ko sam ja, pa svi znaju ko je moje dete. Sarajevo je dosta mali grad, dosta ljudi zna ko sam, zna čime se bavim, šta radim. I negdje sam voljela koliko je moguće da njih izostavim iz toga, mada oni su deo mog života i oni su tu i vide se nekad s leđa, nekad. Ali se zaista sve više trudim i želim da ih što manje prikazujem, da što manje budu deo tog svijeta. Najviše nekako jer, mislim, znamo svi te priče kako se dečje slike koriste u razne grozne svrhe. Meni iskreno to nije bio prvi glavni motiv. To mi je onako negdje totalno ono, grozno da nisam stigla ni da mislim puno o tome. Negde moji motivi su više lične prirode u smislu mog posla. Da je moj profil privatan i da imam 200 svojih prijatelja, vjerojatno bi svaka druga slika bila sa decom. Ali jednostavno, moj profil je otvoren i javan i nemam kontrolu nad tim. Koga prati, koga gleda, ne želim da svako zna kako mi dete izgleda. Prija mi da odem negde sa njim i da niko ne zna da je to moje dete. Prija mi nekako taj osjećaj da sam ga sakrila nekako. I dalje je dosta toga, da kažem, prikazano, ali bih negdje voljela da bude njihova odluka da li žele da se, kako žele da se predstave na ne znam, na Instagramu, na šta god bude, kada oni budu imali društvene mreže. Nekako ja sam izabrala da se izložim i ja svjesno čitam hate komentare, ja svjesno dajem svoju privatnost. Njih niko to nije pitao i ne želim da ja donesem tu odluku za njih. Opet kažem, deo se svakako i dalje prikazuje, ali neću ih snimati kad plaču, neću im snimati emocije na licu, neću im snimati, ne znam kako reći, u pesmice, kako imaju tantrume, neću trčati za njima s telefonom, neću ih moliti 5 puta u kameru da mi nešto ponove. Više puta sam prisustvovala. To je negdje možda najviše presudilo, jer sam
prisustvovala par nekih situacija gdje su neke i koleginice i bila sam kod stranih influencera gdje su deca bukvalno uče na šta da kažu i ono... Promijenje se kada se izvadi telefon. Da. I meni je to tako bilo strašno u tom momentu da sam samo pomislila ne želim da radim ovo. I ja se zaista trudim da kad god ih nešto slikam u nekoj igri, u nečemu, da oni apsolutno ne skontaju da ih slikam, jer to je uvijek s leđa i to je uvijek onako... ja ako ne uspem da u roku 10 sekundi napravim tu sliku, ja odustanem. Apsolutno nisam sad ono kao moramo. A znam kako je kad stvarno moraš. I to onda s decom stvarno bude nekad raspad sistema. Oni plaču, oni hoće se igraju. Pogotovo manja deca. Mislim, njima nije do slikanja. I nisam žela da budem ta osoba koja će to neko da radi. I... kažem, puno je faktora uticalo na to, ali neko kad sam donijela tu odluku, to je tako neki mir bio u meni da sam ono 100% sigurna da je to ispravno i apsolutno bih isto uradila. Sad mi je žao što sam uopšte išta objavljivala, eto. A da li smatraš da vremenom će možda to samo da rasti kako ti su ti djeca veća, jer kada je beba ti njemu možeš objaviti lice ili ne objaviti lice da, i da dojili ili ne dojili. Meni je to i drugi par rukava, jer nije samo ne staviti stiker djetetu preko, ono, preko lica, nego što kada to dijete krene u osnovnu školu, hajde možda dotad će svi onaj, i zaboraviti šta se desilo prije 7 godina, možda neko neće, ali kada se radi o djeci školskog doba, koja kada se snimaju i slikaju i stavljaju, onda jeli, njihovi vršnjaci znaju kako im izgleda soba i kako im izgledaju roditelji, čime im se roditelj bavi i šta radi. Da li smatraš da će tu biti još neke evolucije gdje ćeš ti možda manje i manje još... Ja ne znam, iskreno budućnost me plaši. Ne samo moja, nego generalno. Jako je puno upitnika iznad moje glave, iskreno, vezano za to posebno. Mene ljudi koji prate uvijek misle da ja kao imam neki plan, ja tačno znam sad sve šta ću. Ja sam samo čovjek koji je isto tako suočen sa gomilom nekih nepoznanica i pitanja i sad bi bilo, ja mislim, nekako izuzetno glupo od mene da sad kažem šta ću ja tačno da uradim kada on bude išao u školu, jer apsolutno nemam pojma. I tako se nadam da ću usput da neko shvatim i da nađem pravi način za sve to. Ali generalno, ja bih voljela da smanjim taj neki mom content na svom profilu, koliko god mene ljudi identifikali kao mom. Jer jednostavno, baš to što si rekla, ne želim da u budućnosti ja nekako njih izgradim već i predstavim. Želim da se oni sami predstavim. Ne želim da za 3 godine... svi znaju koja je miljeno jelo mog djeteta, s čime voli da se igra, šta voli da radi, šta ne voli, da li je miran, da li je nemiran, da li je, ne znam, voli matematiku, voli, ne želim toliko toga da se zna. Mada onda, kad čuješ drugu krajnost i drugu verziju, kao pa šta ako se zna, za sve se zna, zna se za decu čije mame nisu influenceri, oni pa, se sami za mene se ne zna kad sam skinula pelene, ne znam ni ja iskreno kada sam skinula pelene. Da, ali danas, a za apsolutno. Mnogo djece se danas zna da. Kada su skinula pelene. Uopšte im roditelji ne moraju biti poznati, mislim. Upravo, kada su, mislim, meni se znalo dešavati na Instagramu da mi iskoči samo slika djeteta u kadi ili djeteta na tuti, mama koja apsolutno nisu influenceri. Da. I mislim da je puno teže biti svjestan toga kada nisi, jer te niko ne piše u inbox. Naprimjer, ja sam imala nekoliko situacija gdje hodam kroz grad i neko zovne sa psima. I neko, mislim, sad da se odmah ogradim, apsolutno ne upoređujem djecu i pse, ali mislim da je još gore sa djecom, jer hodam kroz grad i neko se drekne preri. Ja se okrenem i očekujem da vidim poznatu osobu i vidim nekoga koga nikada nisam vidjela u životu. I ne mislim da je ovo išta loše, jednostavno to su stvari na koje nisam bila pripremljena. Sa mnom se ljudi redovno pozdravljaju u gradu i uvijek me Tibor pita jel znamo ili ne znamo, ja kažem ne znamo. I meni je to sasvim ok, jer je to nešto što sam ja preuzela. I mom psu niko neće, mislim, neće unaškoditi to. Ali razmišljam sutra djetetu koje je krenula u školu i nekoga zovne imenom i on očekuje da tu osobu poznaje. I mislim da to daleko veći neki faktor nego
da mu se ne vidi, jel, samo da mu se ne vidi lice, da mu se ne dijele slike na internetu, jer opet mislim da to dijeljenje dječjih slika na internetu možda je daleko rijeđe, nego, jel, ne kažem da to mora biti maliciozno nešto, ali kako će na to dijete da utječe sutra da zna da ga nepoznati ljudi znaju, hoće li se osjećati nesigurnije? Da, možda dijete uopšte ne želi tu vrstu pažnje, mislim, jednostavno, to ono što sam rekla, ja sam nekako izabrala i dozvolila da ljudi na ulici vide i znaju ko sam. Njega niko nije pitao da li to želi. Tako da iz tog nekog razloga bih maksimalno voljela da smanjim i ovo sad što se prikazuje, jer nekako sve više uviđam te neke negativne strane svega toga, ali kažem opet, niko nas nije učio kako se ovo radi. Ja mislim da niko od nas nije seo jedan dan i rekao, e, sad ću ja da budem influencer, sad ću ja to i to. Jednostavno, mislim, ja sam počela da snimam uređenje kuće jer mi je bilo dosadno, jer nikoga nisam znala u Sarajevu. Taj profil je imao 2 lajka mjesecima. Mislim, ja sam to radila zato što volim. Ja ni u jednom momentu, mislim, tada mi je neko rekao sve ovo, ja bih rekla, ma, nema šanse, to može samo Kim Kardashian. Ali jednostavno, to tako krene i ti se sad okreneš i iza tebe 5 godina u kojima si jako puno toga prikazao. I sad nekako ja, ono, damage control, ono, pokušavam da, ono što, evo, jedan konkretan primjer, na početku sam, recimo, ne znam, često delila, ne znam, kad je bolestan, prehlada, ovo, ono, i onda skontam zašto ja delim zdravstveni karton svog deca na Instagramu i to sam apsolutno prestala da radim, jednostavno uopšte nema potrebe za tim. Negde možda nekad nešto napišem čisto kao iskustvo, u smislu probali smo to i to, pomaže nam, ne znam, kad je zapušen nosić, inhalacija, ne znam, to i to, ali neću napisati kao, e, danas mi išli da vadimo krv, danas je bilo to i to, mislim, što ljudi pišu i dele, onda kreće gomila poruka inbox, šta trebaš da radiš, šta ne trebaš da radiš, kod koga doktora da ideš, gomila nekih savjeta ljudi iz najbolje namere koji žele da pomognu. Tebi to u tom momentu apsolutno odmaže, jer ti imaš bolesno dete i telefon koji ti non stop zvrnda, onda zovu rodbina, familija, svi, šta je bilo, vidjeli smo. I onda skontam, bože, zašto? To su neke stvari koje apsolutno više ne radim, a ima ih dosta, ali ljudi valjda i dalje imaju osjećaj da sve znaju. Ali meni je okej što ja znam da ne znaju i što ja negde, ono, ne znam, prethodnih 5 dana umirem s decom koje su bolesna, ali to se na Instagramu ne vidi i meni je sasvim okej da postoji slađa i da postoji My Bastian Home i da jednostavno neki ljudi nikada neće upoznati slađu i dugo mi je to bio onako neki konflikt u meni jer sam nekako imala potrebu da upoznaju slađu, a sad mi je sasvim okej da ju ne upoznaju i sasvim je okej da su to 2 onako persone. Da, ti sad, mislim, nekoliko puta si rekla mi smo pristali na to da dijelimo, da nas neko zna. Ja nekako nisam nikada imala osjećaj da sam pristala na neke stvari, jer meni je to došlo prirodno. Ja sam blog otvorila sa 18 godina, znači čitav svoj odrasli život, ja dijelim stvari na internetu. I onda kada mi u jednom trenutku postalo previše da svi znaju sve o meni, jer već su to stvari koje ja ne mogu da povučem. Svi znaju i gdje, ne sad lokaciju gdje živim, ali da živim u kući, da ne živim u stanu, znaju mi muža, znaju odakle smo, koliko smo dugo zajedno, znaju gdje mi roditelji žive, znaju kako stan im izgleda, znaju da imam sestru. To su jednostavno stvari koje su dolazile godinama, meni su bile sasvim prirodne i da se razumijemo, meni je bilo divno pokazivati svoj život i zarađivati na tome. Ja ne kažem, ja sam uživala u svakom trenutku snimanja, meni je to bio posao i snova, da ja živim, to snimam, nekome pomognem sa nekim savjetima i zaista dobro zarađujem od toga. Jer da se ne lažem, od influencinga se zarađuje daleko bolje nego od većine poslova, jel, prosječnih, da kažem. Međutim, u jednom trenutku mi jednostavno više nije bilo vrijedno te zarade i ja sam tačno imala taj kat kada više nisam mogla da dijelim sve i sada mi je žao što neke stvari ne mogu povući, jer opet neki dan su mi kolege s posla bila kod mene kuće i kogod je ušao, rekao, evo, ja sam ovdje već bila. Ja ovo znam kako je poznata mi ova kuća. I naravno, da, mislim, to su ljudi s kojima ja dijelim svoj život, s kojim više vremena provodim nego sa bilo kim drugim. I naravno da mi je okej da su to oni. Ali onda
znam se to 30.000 ljudi zna kako meni kuća izgleda, ima mišljenje o mojoj kući, što, jel, što sam, ono, meni to nije nikada ne smetalo da ljudi imaju mišljenje, jer smatram da svaku treba i može imati svoje mišljenje. Ali sjećam se, ono, pokažem da sam okrećala sobu u crno, ljudi kažu ne valja ti to. Ili kada sam objavila da sam pronašla drugi posao i da napuštam influencing, bio jedan komentar, nikada neću zaboraviti, spominjala sam ga već u podcastu, vidjet ćeš ti to, tebi neće valjati, ne možeš ti raditi u firmi. Meni je to naslovo rekao, ovo je razlog zašto sam to uradila. Da. Što, ne, da mi ne može neko drugi imati mišljenje, jeli, o mom poslu. Ja sada imam svoj posao i smatram da dobro radim svoj posao, ali niko ne zna ništa o tome. Znači, da, to zna moj tim, moja menadžerica, moja firma i niko drugi ne zna moje poslovne uspjehe, poslovne neuspjehe, svejedno, moj život. I kada sam pričala... Ili prija. Jako prija, moram da kažem. Ali s druge strane, ima taj dio mene koji voli, cijeni i voli veoma ljude koji su mi vjerni, koji me prate i sa kojima ja svakodnevno imam komunikaciju, ja s toga nisam mogla odreći. I zato sam našla ovaj balans sada, evo, da radim, da, da džaba se, radim sada. Stvari se tu neka lijepa zajednica. Mislim, ja sam čak i postala prijatelj sa nekim ženama s kojima sam u isto vrijeme bila trudna, recimo, sa Lakijem prvi put. Da, meni je veoma bitno da naglasimo sad da ne ispadne da mi pljujemo društvene mreže ili ljude koji nas prate. Upravo zbog toga ja sam prestala ovo radim kao posao. Znači, prestala sam da radim iz nekog ličnog interesa koji sam imala, jeli, uz to uživanje sam imala logično interes jer mi je posao. I mislim da je to dokaz što sam nastavila i bez tog posla da, jeli, da radim, da pričam s ljudima, da skroz besplatno kreiram sadržaj bez ikakvih saradnji, monetizacije i tako dalje. Zato što stvarno toliki broj ljudi ima koji... Ja znam da mi zatreba bilo šta u bilo kojem trenutku, da će ti ljudi biti tu za mene i kada njima bilo šta zatreba da ću im ja odgovoriti, ali i dalje odgovaram dnevno na veliki broj poruka gdje ljudi šta god im padne na pamet meni pošalju jer osjećaju neku blisko sa mnom. I ja bih tako voljela da se to može održati bez dijeljenja neke privatnosti, ali mislim da jedno i drugo su neizostavna stvar, da ti ako ne dijeliš svoj privatni život, pa bar filtriran, da ne možeš steći tu. Pa jeste, ja iskreno ljude koji, pa dobro, ovo će sad možda, ne znam da li će se dobro izraziti, ali jednostavno ljudi koji samo plasiraju neki onako ušminkani lijep sadržaj, bez toga da nam pokažu ko su oni, šta misle, šta žele, šta vole, šta ne vole, ja ne smatram to influencerima, jer na mene to nekako ne može da utiče. Ja... Ok, super mi je što ti koristiš taj šampon, ali zašto? Ko si ti? Šta voliš da radiš? Šta ne voliš? Mislim da može se do neke granice to graditi, ali ta neka prisnost i to neko povjerenje ljudi teško bez tog nekog ličnog aspekta. Mislim da je to jednostavno miks svega. Sad na nama je negdje da pronađemo taj balans. Mislim da ovaj posao ne može da radi neko koga ne voli. Mislim da svako od nas... Ok, na jednu stranu zarada i sve to što dolazi sa tim, ali svi mi smo negdje počeli bez zarade, radili smo godinama bez ikakve zarade. Mislim da je to jedino ta neka ljubav prema kreiranju sadržaja nas negdje vodila i držala tu. Da li bih sad radila istim ovim tempom da nema nikakve zarade? Apsolutno ne bih, vjerojatno bih radila duplo manje. Ali i dalje, ja volim da kreiram sadržaj. Ja sam neko ko, ne znam, od 10. godine piše sastave pesmice, radi u školskim novinama, kasnije je studirao novinarstvo i jednostavno reč, video, to je način da se ja izrazim i to je moja ljubav. Sad, da li će to biti u formi, ne znam, sutra da li ću raditi na TV-u, da li ću da pišem za neki magazin, blog, da li ću da imam svoj Instagram profil, meni je potpuno nebitno. Jednostavno, mislim da se ta neka ljubav osjeti i da bez nje... Teško da se može sad nešto istrajati i dosta ljudi je sad nekako ponese se tim kao ja hoću ja da budem Instagram, čuo sam influencer, čuo sam da tu sad može puno se zaradi, kako sad to? Meni često stigne poruka kako ja sad to da radim, kako ja sad da se javim, mislim... Ja to stvarno ne mogu u jednoj porici da napišem. Mislim, ja svima ko mi to pitaju kažem nemoj da možeš influencer. Ne želiš. Svi vide tu jednu stranu medalje i svi vide tu neku lijepu stranu, ali mislim da ovaj posao baš ono ima dosta, evo ta privatnost je samo jedna od, da kažem, nekih
druge strane medalje. Baš sam nedavno gledala na TikToku jednu našu ovdje iz Sarajeva psihološkinju koja je negdje pričala o influencerima i ona je Jasna Barjaktarević i ona je negdje rekla da većina influencera negdje pa bukvalno bi trebalo da rade sa nekim u smislu neke psihoterapije ili nečega, jer uopšte nije lako nositi se sa svim tim svakodnevno. Ja sam se tu tako pronašla, jer evo, ja već neki godinu dana idem na psihoterapiju i stvarno mogu da kažem da je to meni život promijenilo. I sad mnogi misle, ja to kad sam napisala na Instagramu, meni su pitali pa šta ti je, šta je bilo? Ja govorim neko apsolutno ništa. Znači ja sam krenula na psihoterapiju u periodu svog života kad sam, ja mislim, najsrećnija bila i najzadovoljnija. I tako sam negde shvatila, ok, sad je vrijeme da radim na sebi, uspjeću da uhvatim malo vremena, imam prostora za to. Konačno sam nekako shvatila da mi treba to. I ja bih voljela nekako da ovaj, motivišemo ljude da negde shvate da ići na psihoterapiju nije kad te nešto boli, nije da moraš sad ti nešto da pričaš o svom detinjstvu. Nije za liječenje. Znači to je toliko za neki progres, za neki rad na sebi, toliko upoznate sebe. Ja često dođem na psihoterapiju i skontam da je to prvi put u toj sedmici za sat vremena da sam imala vremena da neke stvari procesuiram. Jer kad me pita, pa dobro, kako si se osjećala tad, ja ono sedim, reku, ne znam, nisam stigla da mislim o tom, reku, čak i da razmislim kako sam se osjećala, mislim. I onda shvatimo koliko brzo živimo i koliko ne bavimo se sobom jednostavno. A mislim da je to ključno, tu uvijek ima posla. A da li bi kada napustila taj posao i zamijenila ga za neki drugi? Da. I za koji? Apsolutno, da. Sanjam o tome. Za koji bi zamijenila? Pa, znaš kako, sad je to kao lako reći da, napustila bih, ali ja sam negdje svjesna da sam ja, pa neću reći, pa ok, zavisna. Mislim, zavisna od kreiranja sadržaja, zavisna od konzumiranja sadržaja. I, isto, slažim se. I ljudi za neke stvari misle kao, ja, kako ti je trebalo to da uradiš, da smisliš, a ja ono kao, ništa mi nije trebalo, sad sam to uradila, jer nekako dosta mi je to ušlo u rutinu, spontano mi je, lako mi je, nije mi teško, stvarno ono, pogotovo u stvarima kojima uživam, pogotovo kada su klijenti onako otvoreni, kada daju neku slobodu. Ja kad imam vremena, ne znam, kad mi nisu tu deca, kad imam 2 sata, to nešto snimim, ja stvarno uživam u ta 2 sata i nije mi teško ni da montiram posle, ni da ostanem uveče do kasu, ništa mi to nije teško, jer zaista nekako uživam. I to je deo ovoga kojeg ne znam kako bih bez toga. Ne znam sad sutra da prestane, da nestane Instagram, da prestanem da kreiram sadržaj. Ja ne znam, imam osjećaj da bi ja tako nešto snimala i montirala i ne znam, slala prijateljima na WhatsApp. Jer jednostavno na neki način sam zavisna od toga. A opet postoji ta druga strana medalje koja me često iscrpi, osjetim da sam na 100 strana, nisam zadovoljna kako sam nešto podijelila, kako sam nešto uradila, pa sam nezadovoljna kvalitetom nekog svog videa, žao mi što nisam imala više vremena da se potrudim, pa onda jednostavno desi se puno posla u nekom određenom vremenu gdje samo hajde radi, samo ono neka mas produkcija, ja to ne volim i onda sam svjesna da sam izbacila neki sadržaj koji nije 100% ja, pa se onda grizem. I to je neka ta, ali neko to doživljavam kao manu koji svaki posao ima. A ako me pitaš koji je moj posao snova, to je da vodim jutarnji program. Čuli ste, lokalne TV stanice. Ja sam osoba koja voli da ustaje rano, apsolutno nikakav problem u 4 ujutro da ustanem. Da sve obaveze završim do 12, televizija je moja velika ljubav, tako da meni često pitaju kao kako je počeo da se snimam i to ja to stvarno ne znam ljudima da objasnim jer nikad nisam razmišljala o tom, jednostavno sam studirala novinarstvo, bila sam izložena non stop tom nekom javnom nastupu, kamerama, posle i kroz praksu i kroz rad, kasnije u Americi, kroz neke edukacije i svašta nešto i negde je to kod mene išlo tako prirodno. I zaista negdje sebe vidim večno u ovom nekom formatu. Sad, da li će to biti Instagram ili jutarnji program, vidjet ćemo. Pa ja sam da ćemo te gledati nekada. Mislim, ja te neću gledati jer se ne budim tako rano. To je apsolutno jedini posao koji bi ja radila za 0 dinara, maraka, čega god. Nemojte ovo gledati. Nemojte mi dati to platiti. Platite. Ali zato kažem, Instagram je stvarno super i
meni je okej okay da se nekako polovično bavim Instagramom, a da imam ovako neki drugi posao koji da zaista kao ja sada. Da, da, e pa ja tako nešto. Ali opet kažem, ne znam, i dalje sam svesna svoje zavisnosti od tog kreiranja sadržaja, da li bi to bilo lako ili ne, ne znam. Trenutno nisam tu, trenutno sam 100% na Instagramu i dalje i Andrej kod kuće sa mnom većinu vremena, ne ide u vrtić, tako da nema još jutarnjeg programa za mene. Pa svakako možeš da vršiti jutarnji program dok se Andrej probudi ujutro. O, Andrej je ranoranilac, jedino sa mnom da ide. Jesi li ti bilo uvijek ranoranilac ili od kako si imala? Jesam. Pa ja sam onako bila malo luda, pa sam izabrala srednju školu koja je 2 sata od mene, ako sam imala srednju školu blizu, ali sam ja žela da idem u jezičku gimnaziju, u Karlovačku gimnaziju, koja je dalje jel, od Novog Sada, u drugom je mestu. Ja sam svako jutro u 5 ustajala da idem, znači ja sam u srednjoj školi već imala to nešto. Tako da nikakav problem, ja jednostavno nisam neka spavalica. Da, sjećam se čak i ono, kad su bili izlasci, kad sam dugo ostajala, jel, do 2, 3, 4, ja sam se u 9 budila i nastavljala, tako da baš, ne znam da li sam u životu spavala duže od 9, evo. A da li ti je to pomoglo, da, kad, u majčinstvu, pogotovo na početku? Pa jeste, verovatno jeste, ne znam, nikad to nisam, mislim, znam par svojih drugarica kojima je to, ono, kad se beba probudi u 7, 8, oni su neraspoložene ceo dan, teško im je. Šta znam, mislim da jeste prednost u suštini. Ja volim da obavim sve ujutru, ja volim da ustanem u 6, da bukvalno sam do 9-10 gotova sa svim obavezama, veš, kuća, ručak, sve te neke stvari koje svi mi radimo. I onda posle sam nekako slobodna i za tu igru. Mene često pitaju, pa kad stigneš sve? Pa ustanem u 5-6 ujutru, mislim. Jednostavno, ljudi koji ustanu u 9, ljudi koji ustanu u 5, ljudi, ja sam već 4 sata budna. Znači, ja sam skuvala ručak, pripremila sam sve za večeru, ne znam, spremila sam veš, spremila sam šta ćemo se igramo taj dan, šta ćemo da radimo. Ja sam u 9 već ono, totalno rasterećena, vi ste se tek probudili. A šta, u ljudi koji se probude u 9, obično ostanu uveče kasnije, ja recimo legnem do 10 uglavnom. A šta rade uveče? Ja pretpostavljam da većina ljudi uveče scrolla i ne vjerujem da rade išta pametno. Tako da ja mislim da je ustajanje ujutru baš onako jedna dobra, korisna navika koju se može fino iskoristiti i šta znam, mame, preporučujem. A koliko je tvoj posao utjecao u stvari na tvoje majčinstvo? Mislim na to što ti radiš od kuće faktički i ne samo da radiš od kuće, nego tvoj posao da snimaš svoj život. Znači, naravno, tu ima mnogo stvari za scene. Ja znam, možda ljudi ne znaju koliko tu ima još i mailova i dopisivanja i montiranja, ali ti to možeš uraditi, ali kad djeca legnu. Da li smatraš da bi tvoje majčinstvo bilo drugačije da ti se moral nakon godinu dana vratiti na posao? Bi, apsolutno. Ja zaista sam beskrajno zahvalna što sam u ovoj situaciji, da sam kod kuće i što imam taj luksuz da mi dete od godine i po dana ne ide u vrtić. Zaista mislim da je to luksuz i apsolutno razumem mame koje mi pišu onako pomalo sa dozom neke frustracije. Nemam ja živaca kad dođem u 5 s posla da se igram sa njima. Apsolutno razumem. Meni je stvarno u neku ruku žao jer sam svesna koliko je teško i onda neko još više cenim ovo svoje vrijeme i ovo što sam nekako izgradila jer imam zaista tu mogućnost da upravljam svojim vremenom, da ako želim sad 5 sati ne radim ništa, apsolutno budem sa tim detetom i mislim da je to u prve te neke 3 godine detetovog života baš onako važno i luksuz koji jako, jako malo ljudi danas ima i stvarno sam zahvalna na tome, ali nekako opet ne želim da budem skromna i sad da kažem to je meni sve palo s neba, nije mi palo s neba, koliko sad to zvučalo, možda pretenciozno, ali ja sam to tako planirala, ja sam to tako želela, ja sam u tom nekom momentu odlučila sam spremna da budem majka i spremna da stavim svoju tu neku možda televizijsku karijeru na pauzu svesno. Istak nam se desio negde usput i neko sam ga prihvatila i pokušala uklopiti u sve to. Ali definitivno raditi ovaj posao sa decom zna biti jako izazovno. Ja imam utisak da ljudi nekad misle da imam 3 spremačice i 2 babysitterke. Nemam. Suprug i ja apsolutno sve radimo sami. Nemamo čak ni neku ekstremnu pomoć baka, deka, servisa i ostalo.
neko smo nas dvoje od starta tim koji radi sve zajedno i suprug radi od kuće i ja radim od kuće i to stvarno zna biti haotično jer se često izgubi ta linija kad je posao, kad je privatno, kad je naše vrijeme, kad je vrijeme s decom i to je nešto na čemu mi moramo da radimo i na čemu mi stalno pokušavamo da balansiramo. Ono što hoću zapravo da kažem jeste da u svakom odnosu postoje neki problemi. U smislu, ako radite od 9 do 5, onda ste umorni i ste raspoloženi. Ako ste svi od kuće, onda je često, mislim, laki kad ne ide u vrtić, nama je nekad haos non stop, ne znam. Suprug radi, on radi po američkom radnom vremenu. Ja kao nikad ne radim, a uvek radim. Odgovori na ovaj email, ja baš tad imam da snimam gomilu stvari. Dete neće da zaspe. Mislim, to su neke situacije u kojima vi prosto morate da se prilagođavate i koje apsolutno nisu jednostavne. Ja uopšte ne želim sad da poredim šta je lakše, šta je teže. Na kraju dana mislim da je ovo moje trenutno lakše, u smislu da radim od kuće nego da radim od 9 do 5. Ali ja od 9 do 5 trenutno ne želim da radim dok su mi deca mala. Kada oni sada budu išli obojica u vrtić i sve, onda ok, onda bi mi to možda bila opcija, ali ja sam ovako želela i ovako planirala i zaista bih voljela da svako uspe sebi da isplanira život onako kako želi i neko bi, voljela bih da na neki način možda pred kraj i motivišem nekoga da skroji život sebi onakav kako želi, da ne dopušta da mu se stvari samo dešavaju. Mislim, ja sam sela u taj avion i otišla na drugi kraj sveta sa $100 u džepu, bez podrške roditelja. Znači, moji roditelji su apsolutno bili protiv mog odlaska u Ameriku. Ja sam sama zaradila sebi za kartu, paralelno studirala, vijela prosjek da imam stipendiju. Znači, to su sve neke stvari koje sam ja radila da bi sad bila ovdje. Znači, nisu mi pale s neba. Ne znam, otišla sam u tu Ameriku, tamo sam radila 3 posla. Znači, nisam otišla i nakupala sebi markiranu garderobu i išla u Las Vegas. Ok, bilo je putovanja. Ali hoću da kažem, nekako morala si da zaradiš za ta putovanja. Ali nekako sam takva da dosta gledam u budućnost i dosta nekako gledam, ok, gde želim da budem za 5 godina, tu i tu, ok, šta danas da uradim za to? Znači, ne šta će neko drugi da uradi, da li će mi se srediti neki posao preko veze, da li će mi doći neko da me spasi, da mi nešto da, nego ok, šta ja danas mogu da uradim, kako ja danas da budem bolja i kako ja danas da idem jedan korak ka tom cilju, sutra drugi korak i za 5 godina ću biti tamo. A ako samo sedim, teško. Svaka čast. Da, sad ovo. Ne, mislim da je veoma bitno da budeš svjestan sebe i toga što radiš. I opet ja kažem, influencing je po meni, ne kažem apsolutno da je lagan posao, ali da je težak, nije težak stvarno posao. Mislim da je više time consuming, u stvari da ti samo zahtjeva mnogo truda i rada, ali da je težak stvarno nije. Posao koji ja sada radim je u stvari samo druga strana medalje toga što sam radila za sebe lično, sada radim jel, za nekog drugog i niko neće reći da moj posao sada lagan. Da. Onaj, ali nekako jednostavno ne moraš samo žrtovat neke stvari, moraš druge, da. Jer na svakom poslu moraš nešto da žrtvuješ. I mislim da smo čak možda i prešli eru toga, joj, to je lako. Ja mislim da stvarno sada razgleda veliki biznis. Ima dosta stvari oko Instagrama koje ljudi ne vide. To su to što si spomenula, ta neka papirologija, ugovori, sastanci, slanje izveštaja, slanje analitike, ne znam, slanje kako će neki video. Neki klijenti traže čitavu skriptu da im pošaljete unaprijed, pa sad to ide, to je proces sa 2 dana dok oni odobre, pa vrate, pa ne valja opet i to snimiš, pa na kraju opet ne valja, pa vraćaju. Sve više i klijenti neki postoji onako dosta zahtjevni i sve više se i od nas dosta toga traži. Mislim, pogledajte samo sad ovaj Reels video, mislim, to su TV reklame, znači neki moji kolege to toliko dobro urade da ja bukvalno pogledam i kažem, ok, ovo komotno može na TV, znači svaka čast. Ja s druge strane nemam skoro nikad toliko vremena da se posvetim kreiranju tog nekog sadržaja, jer što ja često kažem mom mužu, ja znači ovako jednom rukom kuvam ručak, Andrej mi visi na nozi, odgovaram na mail, onda se okrenem i smijem se jer snimam Reels, pa se onda opet vratim jer mi je ručak zagoreo i tako izgleda moj dan u većini slučajeva, a to je ono što ne vidite uglavnom na Instagramu, a tako je.
Hvala ti slađa puno. Mislim da je zaista bilo zanimljivo i možda će neko nešto da nauči. Voljeli smo čemu je vaša mišljenja na ovu temu, pa jel da još malo prodiskutujemo. Da. Jel tebi bilo lijepo ovdje kod nas puno pričao? Ja super, ja ne mogu da verujem da smo ovoliko pričali. Da. Ma mogli smo mi još, morali smo se zaustaviti, ali to možda bude u idućoj sezoni. Biće neki aplod, pola sada. Da. Ništa, hvala vam puno što ste slušali. Možete da ocijenite podcast na svim podcast platformama, da se pretplatite na YouTube kanal i da komentaršite. Ostavit ću također i slađene društvene mreže u opisu videa. I to bi bilo to. Hvala svima. Hvala tebi na pozivu. Ćao. Ćao.